Centar za promociju bezbednosti saobraćaja pruža prvu psihološku pomoć nakon saobraćajne nesreće. Ovde su organizovane grupe podrške za odrasle i grupe za decu i mlade. Postoji i individualni rad sa žrtvama i članovima porodice. Inače, svake treće nedelje u novembru, već 25 godina unazad, se obeležava Svetski dan sećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda. Ove godine to pada 15. novembra i tog dana smo odlučili da pokrenemo jednu internet kampanju s obzirom na uslove pandemije gde ćemo obeležiti ovaj dan. Centralni događaj u okviru ove kampanje je i pokretanje online savetovališta za pomoć žrtvama saobraćajnih nezgoda, ali i njihovih porodica. S obzirom da kada dođe do saobraćajne nezgode, to je trauma koja pogađa čitavu porodicu. Članovi Centra za promociju bezbednosti saobraćaja angažovani u savetovalištu su stručnjaci iz oblasti humanističkih nauka, specijalno edukovani za pružanje pomoći porodicama žrtava saobraćajnih nezgoda. Ovo je ovako prvo savetovalište u Novom Sadu. Za sada će funkcionisati online dok se ne stvore zdravstveni uslovi da pređemo i da uživo razgovaramo sa našim klijentima kojima je takva pomoć potrebna. Za početak je potrebno da se jave na mail savetovalište cpbs@gmail.com ili da potraže naše kontakte na sajtu bezbednosaobraćaja.com. Ideja je da oni naprave prvi kontakt i da se oni jave, a onda će dalje naši psiholozi ih kontaktirati i nastaviti dalje kako odgovara u zavisnosti od njihovih potreba. Važno je znati da je saobraćajna nesreća veliki stres, kako za povređenu osobu, tako i za njenu rodbinu i prijatelje. Mogu se javiti ljutnja, anksioznost, tuga, osjećaj usamljenosti i gubitak smisla. Iz Centra za bezbednost saobraćaja poručuju da niste sami i da se možete obratiti savetovalištu za pomoć.